Osobe koje su preležale koronavirus mogu ponovo biti inficirane, pa im se iz tog razloga preporučuje vakcinacija. Epidemiolozi ističu da vakcinacija ne treba da se obavi odmah nakon preležane bolesti, jer je organizmu potrebno neko vreme da se oporavi od infekcije. Upravo najviše se vakcinišu sada ljudi koji su preležali koronu. Znači, to su osobe koje znaju šta su prošle i nikako ne žele da im se to ponovo desi. I među vakcinisanima veoma veliki broj je baš onih koji su oboljeli. Procedura je ta da se jave elektronskoj upravi, da im se zakaže i da dođu na vakcinaciju. Ali ono što je bitno, mi smatramo da ne treba vakcinacija da se uradi odmah posle preležene bolesti. Otprilike podaci koje imamo iz sveta smatra se, neke zemlje smatraju da je ta zaštita, da su oni sigurni 3 meseca od obolevanja, neki smatraju i da čak 6 meseci su ta antitela daju dovoljnu zaštitu, a da posle toga padaju. Tako da su preporuke da osobe koje su preležele koronu, da ne trebaju da čekaju da prođe više od 3-4 meseca, jer posle toga nije sigurno da imaju dovoljno antitela da se zaštite. A isto tako ne treba odmah se vakcinisati posle bolesti, treba dozvoliti organizmu da se oporavi. Naše preporuke jesu da se sačeka bar 1 mesec dana od ozdravljenja, pa tek onda da se vakciniše. Trenutno su u Srbiji dostupne 4 vakcine protiv korone, tako da su građani u prilici da biraju koju vakcinu žele da prime. Epidemiolozi podsjećaju da je razmak između 2 doze minimum 3 nedelje.